Ivanović, a vi se vratili. Da, Marija Vasiljevna, upravo sam došao. O, vi znate kako ste mi dragi, Danila Ivanoviću. Pazila sam na vašu sobu, oni su joj ostavili otečenu. A vi znate kakvi su naši stanari. Odmah su došli, okupili se. I na ovo sam pazila. Okupili se, nema njemu povratka, zamislite, kažu. Tako su sad vremena došli. A ja samo stojim, ćutim i mislim. Doći će vama, Danila Ivanović, doći će. Hvala vam, Marija Vasiljevna, nije trebalo da brinete. Ispalo je sve u redu. Ja bih sada... moram da sredim ovo. Nije meni ništa teško, vi kupili kobasice. Izvinite. Bili smo neko, tražili smo vas Danila Ivanoviću. Ko je bio? Ne znam, neki mladić. I još pre smo neki telefonirali. Kakav mladić? Ne znam, mlad. A kaj je to bilo? I to ne znam. A vi ste razgovarali s njim? Jesam. I preko telefona. Samo... Zvinite. Preko telefona i posle. Kad je došao, ja mu kažem, ne znam ja gdje je Danila Ivanović. A ti kažeš, ne dođi kad on bude tu. A on kaže, kako ja da znam kad će on biti tu. A ja kažem, pa nije to moja briga, kažem ja njemu. Kako onda ne znate kada je to bilo? Pre dva sata. Ne bi li, Ivanoviću, bolje da istirate tu mušicu da vam rezuji. Kako vam ne smeta i nije higijenski.